Pozdrav svima, u ovom videu radimo kupu, zadaci za treću godinu srednje škole. Prvi zadatak, zapremina kupe je 8 trećina pi centimetara kubnih. Izračunati visinu kupe ako je površina omotača 3 puta veća od površine njene osnove. Dakle, zapremina obeležavamo je sa veliko V je jednaka 8 trećina pi centimetara kubnih i imamo podatak da je površina omotača, što obeležavamo sa M, 3 puta veća od površine njene osnove, što obeležavamo sa B kao baza. Dakle, M je jednako 3 puta B. Dakle, zapremina se inače izračunava kao baza puta visina pa kroz 3 je jednako 8 trećina pi. S obzirom da imamo 3 gore i dole, ja ću podeliti sa, odnosno pomnožit ću sa 3 i jednu i drugu stranu, tako da ću imati da je baza puta visina jednako 8 pi. Baza se izračunava kao r na kvadrat pi, pa puta h je jednako 8 pi. Ovde se pi pi skrati i ostaje mi da je r na kvadrat puta h jednako 8. I odavde bi recimo mogla da dobijem da je h jednako 8 kroz r na kvadrat. A iz ove druge formule imamo da je, dakle, površina omotača se izračunava kao r puta pi puta s je jednako 3 puta baza, rekli smo, r na kvadrat pi. Opet se pi i pi skrati. Ovdje imam jedno r puta s je jednako 3 puta, dakle, ovo je r puta r, pa si 2r skrate i meni ostaje da je r jednako 3 puta, odnosno da je s jednako 3 puta r. Ajmo da nacrtamo skicu kako bi kupa izgledala. Dakle, imamo za bazu krug, imamo visinu koja ide pod 90 stepeni i imamo izvodnice kupe koje obeležavamo sa S. Ovde će biti poluprečnik R. Iz ovog pravouglog trougla koji se dobija možemo da postavimo Pitagorinu teoremu. S na kvadrat kao hipotenuza je jednako h na kvadrat plus r na kvadrat, što su katete ovog pravouglog trougla. S mi je u stvari 3r, pa ću imati 3r, pa sve to na kvadrat je jednako. H mi je u stvari 8 kroz r na kvadrat, pa sve to na kvadrat i imamo plus r na kvadrat. Odavde ću imati da je 9r na kvadrat jednako. Ovdje imamo 64 kroz r na četvrti plus r na kvadrat. Mogu sve da pomnožim sa r na četvrti, pa ću dobiti 9r na šesti je jednako 64 plus, dakle, ovdje ćemo imati r na šesti. Poznate na jednu, nepoznate na drugu stranu. 9r na šesti minus r na šesti je jednako 64. 8r na šesti je jednako 64. Pa imamo da je r na šesti jednako 64 podeljeno sa 8. R na šesti će biti jednako 8, s obzirom da je 8 puta 8 64. S obzirom da znam da nemam koren iz 8, ali imam treći koren iz 8, ja ovo mogu da napišem kao r na kvadrat, pa na treći je jednako 8. I onda bi mi r na kvadrat bilo treći koren iz 8, odnosno r na kvadrat bi bio 2. Što znači da će samo r biti koren iz 2 cm. Dakle, mi smo odredili koliko iznosi r uz pomoć ove Pitagorine teoreme. U zadatku se traži da odredimo visinu kupe. Dakle, imamo da je h jednako 8 kroz r na kvadrat. H će mi biti jednako 8 kroz, dakle, r mi je koren iz 2, pa na kvadrat. 2 i koren se skrati. Sledi da je ovo 8 kroz 2. Dakle, h je jednako 8 kroz 2. Sledi da je h jednako 4 cm. I mi smo ovim rešili ovaj zadatak. Dakle, kada smo krenuli nismo imali bukvalno ništa, s obzirom da su nam data dva podataka sa više nepoznatih. Dakle, iz ovog podatka zapremine mi izvlačimo da je h jednako 8 kroz r na kvadrat, a iz
ovog drugog podatka koji imamo, dobijemo da S jednako 3 puta R. S obzirom da možemo da koristimo Pitagoru i samim tim sve svedemo na jednu nepoznatu, dakle ovo nam je najbolji način da dođemo do poluprečnika, s obzirom da je i H izraženo preko poluprečnika, a i S nam je izraženo preko poluprečnika. Kada dobijete poluprečnik, dakle vratite se u ovo što smo dobili za visinu i nađemo koliko ona iznosi. Idemo na drugi zadatak. Romb stranice A i oštrog ugla od 60 stepeni. Hajmo da nacrtamo skicu, crtamo romb. Što se tiče romba, on ima sve jednake stranice. Ima dijagonale koje su različitih dužina, ali one se polove i seku se pod uglom od 90 stepeni. Dakle, vidimo ovde, s obzirom da ovde imamo stranicu A i stranicu A, da je ovo u stvari jednakokraki trougao. Ovo bi bila visina na osnovicu, što znači da su ova dva ugla ovde jednaka. Pa, s obzirom da je ovo ovde 60, ovde će biti 30 i ovde će biti 30, a ovde bi bilo, dakle, 60 i ovde bi bilo 60. S obzirom da je ovde 60, 60 i ovde takođe 60, mi u stvari imamo jednakostranični trougao. Šta to znači? To znači da je jedna dijagonala, neka to bude ova D2, jednaka stranici A. A s obzirom da je ovo jednakostranični trougao, dakle, imat ćemo da je polovina, dakle D1 pola, u stvari jednako visini jednakostraničnog trougla, a to je A koren iz 3 kroz 2. Odavde sledi da je D1 jednako A korena iz 3. Dakle, pošto je jednakostranični trougao na osnovu ovih uglova, nama ovo D1 pola, što je ovo ovde, dakle ovo bi bilo D2 pola, je u stvari visina od jednakostraničnog trougla, tako da je cela ova dijagonala u stvari A koren na iz 3. Dakle, mi sad treba da rotiramo ovaj romb prvo oko kraće, a zatim oko duže. Ukoliko rotira oko kraće, dakle, on će ovako praviti krug, što znači da će nama poluprečnik biti ovo, odnosno to je D1 pola, pa imamo da je R jednako D1 pola, a rekli smo da je D1 pola u stvari jednako visini, odnosno A koren iz 3 kroz 2, a visina će nam biti H je jednako, dakle visina nam je ovo ovde, H. Dakle, posmatramo dve kupe imamo, ja sad samo posmatram jednu polovinu ovog dela, to je kupa. Dakle, H će biti polovina od druge dijagonale, a to je u stvari A pola, jer smo rekli da je D2 jednako A. Imamo sve za izračunavanje zapremine. Prvo ćemo naći bazu, baza je R na kvadrat pi, pa će baza biti jednaka, dakle, R nam je A koren iz 3 kroz 2, pa sve na kvadrat puta pi, baza će biti jednaka a na kvadrat, koren iz 3 pa na kvadrat je 3, pa imamo kroz 4 i dodamo pi. Stavit ćemo kao dužinu centimetre, pa ovdje imamo centimetar kvadratni. I sad zapremina će biti jednaka. Zapremina tela je u stvari 2 puta zapremina kupe, s obzirom da imamo dve ove kupe kada, dakle, rotira, dobijamo dve kupe, tako da ćemo imati 2 puta V. Pa će ovo biti jednako 2 puta baza puta visina. Možda je bolje da stavimo ne kroz 3, nego ispred 1/3. Pa imamo da je to 2 puta 1/3 puta 3a na kvadrat kroz 4pi i puta visina nam je a pola. Ova dvojka i ova dvojka će se skratiti, trojke će se skratiti i ono što je meni ostalo jeste a na kvadrat puta a, to je a na 3pi pa kroz 4 cm kubnih. Dakle, ovo je zapremina tela, stavit ćemo VT1 ukoliko rotira oko kraće dijagonale. Sad tražimo kada rotira oko duže dijagonale. Ajmo da nacrtamo posebnu sliku. Dakle, podaci su isti s obzirom da i dalje imamo taj ugao 60 stepeni. Samo kada rotira oko duže dijagonale, krug se pravi ovde.
pa će biti obrnuto. Dakle, nama je sada poluprečnik ovde, a visina nam je ovde. Što znači da je R jednako D2 pola, a rekli smo da je to u stvari A pola, a visina nam je u stvari, dakle, ova, u stvari visina jednako straničnog trougla, a to je A koren iz 3 kroz 2, ili to možemo zapisati kao D1 pola. Ali nama treba kroz A, pošto jedino tako možemo da rešimo kad imamo jednu nepoznatu. Dakle, tražimo bazu. Baza će biti jednaka R na kvadrat pi. Sledi da je baza jednako A pola, pa sve to na kvadrat puta pi. Sledi da je baza jednako A na kvadrat kroz 4 pi. Centimetara kvadratnih. Sad tražimo zapreminu tela, VT2, dakle imamo opet dve kupe, pa stavimo 2 puta zapremina kupe, odnosno sledi da je to, da je zapremina ovog tela jednaka 2 puta, dakle imamo baza puta visina kroz 3, ili stavit ću ovo, možda je lakše da stavimo 1/3, pa sledi da je zapremina ovog tela jednako 2 puta 1/3, baza nam je A na kvadrat kroz 4 pi, a H smo rekli da je sada A koren iz 3 pa kroz 2. Opet ćemo 2 i 2 da skratimo i zapremina ovog tela meni je ispalo A na treći koren iz 3 pi, ovde mi je ostalo 3 puta 4 što je 12. I dobili smo dakle ove dve zapremine. Sad samo treba da oduzmemo da vidimo šta ćemo dobiti. Dakle, za prvu smo dobili a na treći pi kroz 4, a za drugu smo dobili a na treći koren iz 3 pi pa kroz 12. Ajmo da proširimo ovo sa 3 da bi sveli na isti imenilac. Pa ću imati 3 a na treći pi kroz 12 minus a na treći koren iz 3 pi pa kroz 12, i to je jednako, stavimo sve pod isti imenilac, dakle 12. Gore nemam šta da oduzmem, nego mogu samo da izvučem ispred zagrade. Dakle, imam a na 3 puta pi kao zajedničko i u okviru zagrade bi mi ovde ostalo 3 minus, ovde ostaje koren iz 3. I ovo je ta razlika koju smo dobili, dakle ne možemo dalje, ovo ne može da se oduzme s obzirom da nisu isti monomi, tako da ga ostavljamo na ovaj oblik i to bi bio kraj ovog zadatka. To je sve za ovaj video, pozdrav!